jutro zajedno pijemo kafu, nekome je dobro jutro, nekome je već dobar dan i počinjemo sa pričom o ritmičkoj gimnastici. Tu je Darija Mitrović ispred sportskog kluba Ritam. Darija, dobro jutro. Da. Jeste imali neki odmor ili je cijelo leto bilo radno za vas? Imali smo kratki odmor, a neki imali skoro cijelo leto radno. Ovo je jedna naša vežbačica Milana Milačić, ona sprema se sad da učestvuje na svjetskom prvenstvu koje će biti u Stuttgartu početkom septembra. Ona morala skoro cijelo leto da bude radna, da sprema se, već učestvovala na jednom takmičenju, svjetskom kupu, i predstoji još takmičenje da bi bila spremna. Da. Sad, ovih dana su se devojčice iz kluba Ritam vratile već sa jednog takmičenja. Gde su bile? Jeste, Milana Milačić, ona je bila na svjetskom kupu u Budimpešti. U Budimpešti, da. Da, učestvovala. To je bio prvi start, ovaj, da kažem, pripremni pred svjetsko prvenstvo. Kako je prošlo? Dobro prošlo, to je dobro za početak. Naravno, ne možemo da se hvalimo baš našim rezultatama kao naše uspješne drugi sportiste i vaterpoliste i fudbalere, ali već se diže nivo ritmičke gimnastike u Srbiji i nadam se da ćemo uskoro i mi imati nešto i možemo da se pohvalimo. Da, ja samo da kažem gledajacima da Darija, vi surađujete zapravo sa Milenom Reljin, je li tako? I Darija, vi ste odakle zapravo? Gde ste rođeni? Ja sam rođena u Uzbekistanu, dobro, u glavnom gradu Taškentu. Tamo sam me bavila se ritmičkom gimnastikom i bila u reprezentaciji, pa sam se udala za Srbina. I koliko ste već ovde? Skoro će biti 9 godina. A, 9 godina? A, pa dobro, kako vam je ovdje prosto život? Je vam malo nedostaje vaša zemlja i kultura i sve? Pa, pravoslavni narod je vrlo sličan, tako mi je bilo onako dosta lako ovdje naviknuti se i kažem, tamo gdje ti je porodica, tamo ti je život. Znači, ja sam vrlo brzo navikla i stvarno mi je ovdje lepo. Jednom nisam bila tamo kod sebe, ali ovdje dolazi mi rodbina i tako. Da. A kako je uopšte bilo to kada ste se vi bavili ritmičkom gimnastikom, pogotovo tamo, jeste išli na neka takmičenja, kako je uopšte izgledala vaša karijera? Pa išla sam na takmičenje, kažem, bila sam u reprezentaciji, bila sam prvog zemlja, ali malo sam trenirala u tim teškim, da kažem, vremenama kad se menjala, kad se raspao Sovjetski savez, kad se postala nova Republika Uzbekistan i isto onako nisam baš puno nešto zatekla. Ali inače gimnastika dosta menja se, da kažem, ona da podsjećamo se kako mi trenirali, to je već drugačije nego kako sada, kako idu novi pravila, novi zahtjeve, sve više se posvećuju, više vremena se trenira, mnogo slova. Mnogo težak naš sport, mnogo težak naš sport, tako je vrlo teško doći do velikog rezultata. O tome ćemo malo isto da nešto kažem i da prokomentarišem. Ja bih voljela samo i zamolila režiju da pustimo malo jedan insert, da vidimo kako to naše mlade ritmičke gimnastičarke vežbaju i uopšte kako prezentuju ono što rade. Thank you.
Da, mi gledamo ovde i komentarišemo malo u studiju. Ovo je zapravo bio insert, to je vaš kup koji se već tradicionalno održava. Jeste, svake godine imamo taj međunarodni turnir koji je u kalendaru Međunarodne federacije gimnastike, FIČ, i dođu dosta dobrih vežbačica. Imamo preko 80 zemalja kad dolaze, zavisi od godine do godine. Je li takmičarskog karaktera? Preko 100 vežbačica. Jeste, to je takmičarskog karaktera. I za kategoriju senjorke i juniorke, oni u kalendaru za federacije i te rezultate idu u Federaciju ritmičke gimnastike međunarodne. Da, da. Videla sam isto tako da imate dosta tih nekih pokreta koji su iz baleta, čak i imate iste nazive. Videla sam fuete, jel tako? Jeste. I italijanski fuete, videla sam attitude, jel tako? Jeste. Tako i vi isto to nazivate. Da. Šta je ono što se promenili? Kažete da nekako sad drugačije nego kada ste vi vežbali, kada ste se takmičali. Kako je to još, ako sam shvatila, da se još nekako više traži, da se još stroži? Da bi naš sport bio olimpijskim sportom, mora da bude postavljene opredeljene pravila, suđenje i tako dalje. I bukvalno skoro svaki olimpijski ciklus, ta pravila unapređuju se da bi bilo lakše opredeljiti, suditi, da bi suđenje bilo pravilnije i adekvatnije, kako bi procenjala se ko je vežbač bolje. Pošto naš sport, to je neki spoj umetnosti i sporta. Toliko puno tih zahtjeva imamo, ocenjuju se i izražajnost, muzikalnost, sve to nose svoju cenu, ocenu unosi, znači vežbač mora da tokom tih minuti, pokoliko traje jedna vežba, da ispriča neku priču, da napravi koreografiju i to odradi, pritom da nema grešaka, uspije da pohvata sve rekvizite i izvede neke obavezne elemente, okrete, skokove, ravnoteže, rizike, istorstva sa rekvizitom. Da bi ste bili u žiriju, konkretno Milena Reljin je ušla u taj, jel tako, međunarodni žiri. Šta je ono što ona mora da ima, da položi ili već kako to je kod vas izgleda da bi mogla da sedi i da bude sudija ili kako se to već... Jeste, to nije lako, ali ovo svaki... 4 godine kad menjate olimpijski ciklus, imate seminare na kojima se ta nova glavna pravila ili neki korekcije u pravilnicima se podučavaju. To traje obično 3-4 dana, traju te seminare i posle ima ispit i praktični i teorija. Polože se taj brave seminar, brave nivo suđenja i on isto postoje prvo, drugo, treće, četvrti nivo. Prate se posle suđenja svakog sudije na takmičenju, znači moraš da sudiš ta međunarodna takmičenja, svetski kupovi, evropsko prvenstvo, svetska prvenstva, da bi si napredao u tom sudijskom nivou, Milena Reljin ima. Da. Kako, evo da kažemo, gledajcima da ih pozovemo, recimo, ako žele da njihova deca počnu da se bave tim, koliko je uopšte ta ritmička gimnastika važna i dobra za decu, i vidim da ima baš i onako mali tamo, nismo sad videli na snimku, ali znam da imam baš malih devojčica koje već tamo dolaze i rade nešto i vežbaju. Pa ritmička gimnastika, mislim, nije samo zato što sam tim bavila se i to volim, ja stvarno smatram i često se priča da je to najbolji sport za devojčicu. Ne mora da bude profesionalna vežbačica. Ali je dobro za telo, za vežbanje. Da, ne mora da bude, ali ako voli i krenje, može to da nastave. Mi, na primjer, imamo jako puno tih grupa rekreativnih, početničkih. Sa koliko godina već deca? Uzimamo 4 godine, devojčice. Ali naravno, zavisi ko kako može da isprati nekim to rana, neki mogu i ranije da krenu, ali uglavnom tako uzimamo 4 godine. Naravno, te prve časove više liče na igru uz muziku, sa rekvizitima, on je plešao sa muzikom i stvarno on je zabavno. Mogu su slatke, jeste, jeste. Znači, mogu da dođu u klub Ritam i tamo da počnu da... Jeste, ima na sajtu Ritam. Šta je ono što vas dalje očekuje? Evo već sutra ili kad Milena Reljin? Jeste, Milena Reljin već sutra vodi ovu našu najbolju vežbačicu Milanu Milačić na sljedeći svetski kup koji se održava u Bugarskoj, u Sofiji. Tamo njih očekuju takmičenje, jako puno prijavljeno učesnika, zato što to skoro posljednje još 1-2 takmičenje pred svetsko prvenstvo. Kad je svetsko prvenstvo? Svetsko prvenstvo početkom septembra. Hoćete imati vaše neke... Da, Milena Milačić ide da predstavlja našu zemlju, očekujem da još poboljša naš rezultat na međunarodnoj sceni, da lepo predstavi se.
To je veliki događaj. Da, da, jeste svakako. Šta bi trebalo da učinimo, evo kažete malo, da nismo više na takvom nivou uopšte što se tiče ritmičke gimnastike i Milena Reljina što se tiče nas i naša zemlja zaista napravila veliki uspjeh. Ne znam da li je iko ikada posljednje to uradio, odnosno nije. Nažalost, šta treba uraditi, na čemu treba raditi da se to malo poboljša, da to dođe na taj neki nivo, da i tu počinimo da donosimo neke medalje? Pa... Ja da vam kažem, znači Milena Reljina po meni rade toliko puno za to, ona za tu gimnastiku. Ja za ovih 9 godina od kada sam došla, taj nivo stvarno jako se digao. Količina klubova koje je po Srbiji, znači to je popularizacija gimnastike, 3 puta više, deca dolaze, treniraju, nema veze da oni ne postoje možda vrhunski sportisti u tom sportu, ali ritmička gimnastika je jako dobra osnova za bilo koji sport. Nama posle dolazi trener od drugih sporta, kaže, jo, kad nam dođe iz gimnastike, dete, super, znači mi možemo od njega, da, to je gimnastika inače osnova za sve, za bilo koji sport dalje, tako. Da, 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 a šta je to znači biti talentovan za ritmičku gimnastiku? Šta bi to trebalo devojčica da ima, da bude elastična, rastegljiva? Pa, jeste preporučljivo da oni imaju te pokretljivost malo veću, one malo razgibanje, da, ali to nije samo to, toliko treba da bude svega i osjećaj muzike, izražajnost i spretnost, sada to kod deca sve manje i manje, pošto oni manje kreće se u... svojem dečjem uzrastu manje, više imaju televizora, te tablete i te neki neaktivni vreme, kako provode vreme, tako i mora da bude vrlo, vrlo vredna. Znači, to je jedan od najvećih talenata. Ništa od talenata ako niste ambiciozni. Znači, to naj. Vežbate, odnosno vaše devojčice već rade svakodnevno, je tako, 2 puta dnevno ili... Pa, sada dok nemamo školu, mi trudimo se da iskoristimo taj period i nam svaki put to se zove pripreme, mi imamo po 2 treninga, uključujem sve moguće aktivnosti. Čim počne škola? Počinje škola, to mnogo teže organizovati, ali svaki dan imaju po 2 sata, zavisi od uzrasta, mogućnosti. Hvala Darija. Evo, počeli smo malo pričom o sportu. Ostanite uz nas. Evo, imate i možete vidjeti u dnu ekrana broj telefona. Možete da se uključite. Sljedeća gošća će biti Ivana Vučićević, glavna i odgovorna urednica televizije Studio B. Sigurna sam da imate neka zanimljiva i lepa pitanja za sljedeću gošću, sljedeću damu. Mi malo još gledamo ove mlade devojčice, mlade ritmičarke iz kluba Ritam i uživo.
Evo nas u studiju i nastavljamo sa jutarnjom kafom. Ivana Vučićević, glavna i odgovorna urednica televizije Studio B je tu. Ivana je malo bila na odmoru. Ja pitam Ivana kako je bilo. Bila lijepo na odmoru, ali kratko. Sve što je lijepo kratko traje. Tako da, evo, već smo počeli i punom snagom radimo. Mislim, nema odmora praktično i non stop se radi na tome. Non stop da se nešto novo spremi. Sezona nova nama ide kao i vama, tako da već od septembra mjeseca i gledaoci naše televizije mogu da zaista ne dočekuju dosta toga. Pa eto, užurbano radimo. Prije nam ovo lepo vreme, sunce, tu smo, na ulicama smo našeg grada non stop. Mnogo toplo. Ali dobro, to nama negde ne smeta. Da, mnogo se lakše i lepše završavaju određene stvari u Beogradu. Beograd je nekako, vidim i kroz svoju emisiju, zaista punje tih kulturnih lepih dešavanja. Jeste, iako je leto, nema veze. Uvek ima nešto. Da se nađe, da se priča o nečemu, uvek. Čak čini mi se u nekim trenucima i više nego što bi inače bilo nekim drugim mjesecima. Zaista onako obilujemo tim kulturnim događajima, sportskim, sve ove lepe stvari, uspesi naših zaista divnih sportista. Mnogo nam znači, pune nam srce, tako da uživamo. Šta se dešava što se tiče opšte privatizacije televizije Studio B? To je ono što ne danima, nego već mjesecima o tome tako pričamo i eto iščekujemo šta će se desiti. To je ono što je najaktuelnije i sad u ovom trenutku. Evo već danas, ja mislim, negdje do 3 sata trebalo bi da svi oni koji su zainteresovani polože depozit, a u četvrtak se otvaraju ponude. Onda ćemo dalje znati kako i na koji način sve će funkcionisati i šta se dalje dešava. Vidjet ćemo, zna se početna cena Studija B, ona je negdje nešto preko pola miliona evra. Vidjet ćemo dalje, zaista mi negdje jesmo interesantna televizija, jesmo konkurentna, prosite, i konkurentna, ali s druge strane zaista imamo i brand i ime, tako da mislim da kod nas je, što se tiče toga, iskustva ljudi, zaista jesmo nešto veoma vredno. Vidim da su i druge televizije polako se prodaju, polako taj proces se završava. Zakon kaže do 31. oktobra, mi smo tu da sve to ispratimo. Sve ono što je bilo do nas i Agenciji za privatizaciju mi smo učinili, a sada je na kupcima ostalo to poslednje, šta će, na koji način, kako će isplanirati uopšte sve nadalje. Ali evo, leto brzo prolazi. Prvi neki zakonski rok je bio do 1. jula, tako da evo i to je prošlo. Sada je ostavljen rok do 31. oktobra, ali kako leto brzo i prolazi i kako zaista se gomilujete neke stvari koje moramo da završimo, dodatne uvek analize i sve ostalo. Kupci su nas i obilazili proteklih nekoliko dana, tako da imaju su priliku da dođu na Studio B, da pogledaju prostor, da pogledaju gde se nalazimo, da pogledaju kako funkcioniše, u kom stanju se nalazi naša tehnika i sve ostalo. I evo sad idemo dalje na taj drugi deo, praktično najvažniji, a to jeste sama aukcija koja će se održati, čini mi se, u četvrtak. Dobro, i koja ono se čini ovako, možete već da odredite ovako najzainteresovanije? Ne znam, zaista nekako to je proces koji ipak vodi Agencija za privatizaciju. Mi mnogo dodira, osim skupljanja te privatizacione dokumentacije, nismo ni imali. Tako da sve ono što smo nama agencija naloži, mi smo im dali, ali sve ostalo, čak i anonimno i to ko su ljudi koji su zainteresovani, mi to u ovom trenutku ne znamo. Ali dobro, negde i bit će zaista prilike da sada u narednim danima to vidimo. Evo, Ivana, stiže na vas. Stiže moja kafa. Jeste, Grand kafa, najbolja kafa. Aca odlično to kuva. Ivana, jutarnju kafu kad pijete? Sigurno, jel počinje dan? Da, ja čim da počinje. Ja čim ustanem i uvek gledam da ustanem barem pre moje dece, pre nego što sam da bi na tenanu popila prvu jutarnju kafu. I nekako u suštini uvek, ako slučajno ne znam, pošto ne znam, uz kafu mora i mleko i sve ostalo, i to je neki ritual i upali se jutarnji program vaše televizije. Ali sustajem i malo ranije, pa onda gledam onako vesti i te neke najvažnije stvari. Zato što informiše me, ali na neki način... Znači, pratite svakako i druge televizije, morate. Jako, u svakom trenutku, pa mora. Pa nekako... Pokazalo se iskustvo ovih prethodnih nekoliko decenija da i razmeni dobri odnosi sa drugim televizijama mnogo pomaže i našem programu, i nekako zaista smo tu bliski sa svim televizijama koje se nalaze u Beogradu. Rado mi razmenjujemo naše materijale, oni također nama pozajmljuju, tako da negde na taj način najbolje medijski prostor i funkcioniše u jednom gradu. Mislim da zaista su tu idealni uslovi i zaista poštovanje prema kolegama i glavnim i odgovornim urednicima i tekako postoji. Ajde, 2650485 je broj telefona. Uključite se, sigurno sam da imate neko pitanje za Ivanu ovdje, iskoristite dok je ovdje na našoj televiziji. Ivana, da li očekujete stvarno da će televizija Studija B biti prodata, da neće doći do onog najgoreg? Mislim, pred svega Studio B je zaista prava beogradska televizija. Pa da, taj scenariju zaista ne očekujem. Sad, nadam se da zaista neće doći do tako neke situacije. Mi jesmo zaista gradska televizija, pratimo sva dešavanja. Evo, sada smo možda na najbolji mogući način i
i situaciju vezanu za takozvane smrdljive zgrade, znate, cijelu tu situaciju pratili. Sinoć u vestima nam je bio i direktor državne direkcije za građevinsko zemljište, a jutro su program državna sekretarka koja je objasnila na koji način i čemu se mogu nadati stanari, a juče smo baš u popodnevnim linkovima u našem popodnevnom programu bili na licu mesta sa stanarima koji su protestovali. Mi smo taj servis, taj glas. Mi dođemo, vidimo što je problem, a onda s druge strane nađemo sve one koji su odgovorni za taj problem, koji mogu da ga reše pre svega, jer ne samo da mi nekog izvestimo da postoji određeni problem. Mi moramo da ga rešimo, jer onda može da nam bude bolje. Šta se dešava što se tiče smrdljive zgrade? To nekako kreće da se rešava? Postoje neke četiri solucije koje je država ponudila i sad je na stanarima da zapravo odluče se. Tako je. Negde onaj problem na početku je bilo govorancija oko toga da će taj problem biti rešen tako što će te sve zgrade koje su sa tim materijalom premazane i koje su došle od tog štetnog efekta, tog smrdljivog takozvanog materijala, da će biti srušene. Međutim, odustalo se od toga jer nije se skupilo potreban broj, baš je to jutro se objašnjavala državna sekretarka, jednostavno se nije skupio dovoljan broj potpisa ljudi, stanara tih zgrada. Da se skupilo 100% tih potpisa, pristupilo bi se rušenju tih zgrada. S obzirom da ne postoji zakonska mogućnost da se na drugačiji način to reši i da, pošto se nije prikupilo toliko potpisa dovoljno, neće se one srušiti, već su se ponuđene četiri solucije, tako da sad bi to trebalo da se nađe kao neko konačno rešenje. Vidjet ćemo, pratimo tu situaciju od početka, evo sada smo došli do negde realizacije svega toga. Nažalost, svi ti ljudi koji su kupili divne nove stanove, koji su uneli sve novo unutra, nameštaj, nisu mogli na pravi način da uživaju u svemu tome. Nadam se će uskoro naći, oni su do sada bili ili u nekom plaćenom smeštaju, država je plaćala smeštaj, ili su se snalazili, ili opet ništa to nije kad nije vaše. Tako da. Jeste, jeste, to je najvažnije. Evo, prvi gledalac ili gledateljka želi da se uključi u studiju i da postavi pitanje vašoj Ivani Vučićević. Izvolite, slušamo vas. Dobar dan, ja sam Dragica iz Šapca. Dobar dan, izvolite. Imam pitanje za gospođu, tu novinarku koja radi na studiju B. Pa zašto se ne bi studio B privatizovao ako bi davao bolji program nek sastoje? Nisam razumela. Nismo vas čuli malo glasnije, nismo vas razumeli. Pa zašto se ne bi privatizovao i studio B, možda bi davao bolji program nek sa što ima. Pa sad zavisi, vi ste iz Šapca, ne znam koliko pratite našu televiziju, a imate, čini mi se, u Šapcu televiziju koja se privatizuje u ovom trenutku, ne znam da li je sve to završeno ili ne. Pa bolje da se privatizuje nek što sad ima, jedino što možda se da se vesti, filmove daju od 60 i neke pre nego što sam se ja rodila, mislim, stvarno je očajno, mogu vam reći. Naša televizija, pa dobro, hvala. Mislim, ne, ne, u Šabacka, mislim, nisam i sada studio. Aha, aha. Dobro, koliko pratite u Šabcu uopšte Beogradsku televiziju? Pa onako. Pa šta je ono što pogledate kod nas? Jutarnji program ili vesti ili... Ne, ne, gledamo ono... Aj, pa Beograd, dobro jutro, tako nešto ide? Jeste, jeste. Eto, dobro. To gledate, da. Pa dobro, evo, naravno... Dobro, hvala vam. Imate još neko pitanje? Dobro, ovo je bio malo komentar i malo da... Ne, uvijek cenimo. Mislim, uvijek je dobro čuti jednu i drugu stranu. Negde mi jesmo fokus Beograđanima jer rešavamo svaki njihov problem. Evo, jutarnji program, to je ono što je potvrda, je naš najgledaniji... Pa dobro, imate i Beograde, dobro jutro i dobro večer. I večer, jeste. To su emisije kožne. Tipa, svako može da pronađe ono što ga najviše interesuje. Sad, kažem, mi nismo komercijalne televizije, nama je jako teško, a pretpostavljam i Šabačke televizije, da dođe do skupog programa filmskog, jer to zaista vredi i tekako hiljade i hiljade evra treba uložiti. Dobro, ali neke filmove i takve stare filmove treba da vide i... Tako je. Mi se trudimo, bez obzira na to, zaista mi gledamo i kada biramo filmski program, kod nas su dosta veoma popularne španske serije i čak smo imali i Seranove koji su dolazili kod nas u Beograd i to je bio čitav spektakl njihovih obožavalaca. Mi se zaista trudimo da nađemo da ništa nekvalitetno ne emitujemo, već zaista da bude kvalitetne serije, kvalitetni filmovi, jeste da su to i datiraju da su neki stariji u pitanju, ne možemo najnoviji, ne možemo da priuštimo jednostavno sebi tako nešto, ali nije ni to fokus i nije to ono zašto mi uopšte, zašto treba gledati Studio B, treba gledati zato što može da vam pomogne i što možete da mu se javite, a već danas, odnosno sutra, možete da reagujete, da rešite određene probleme. Možemo da kažemo da neke televizije ovako više manje kopiraju Studio B, mislim što se tiče tih uključenja, da ste vi više manje prvi počeli sa tim uključenjima. Mi smo bili začetnici, jeste. Da,
da, Adrija, dobro si to, baš si to sjajno primetila. Nekako mi, kod nas je sve to krenulo. Krenulo je sa tim uživo uključenjima. Mi imamo Nešu Đorđevića koji je naš novinar, reporter i vrlo često bak ili dek ili stari sugrađani ga pozove. Neša neka dođe i rešit će nam problem. I to tako već funkcioniše decenijama, ali mislim da je s druge strane tu jako važno što mi jednostavno i prelistavanje novina i određene segmente da, jesmo kao i na drugim televizijama počeli su da se bili u svemu tome. Previsno. Ali drago nam je. Meni je zaista nekako polaskani smo, znači da nas prate, da nas gledaju, da zaista dajemo nešto kvalitetno što se preuzima. Tako da tu nemamo, ne postoji neka sad ljubomora u tom smislu, pa dajte da zaštitimo, tu nema potrebe zaista. Sve ono što mi donesemo jeste nešto što treba i svi da slede, tako da nam to baš rado. Da, dosta ljudi u poslednje vreme na televiziji Studio B i ostalo je bez posla, tako, nažalost, pa je tu bilo isto tek nekih kratkih čarkica i tako, u vezi nekih novinara i tako. To ste... bilo svega, uglavnom mi smo ponudili socijalni program i svako je mogu da ode da bira, neko se našao u televiziji, neko se našao sa novom, našao u novoj uređivačkoj politici, neko nije, ali svako može da izabere gde želi i na koji način želi da radi. Zaista niko nije dobio otkaz zato što mi nismo želi da on radi. Svakako svako od njih je samostalno odlučio da li želi da ostane na našoj televiziji ili ne, da li mu se sviđa da radi ili ne. Tako da mi negde pratimo, sluškujemo i svi su dobrodošli. Tako da ni sa kim se nismo pozdravili da smo oni ili mi zalupili vrata. Naravno, jednostavno jedan segment koji su oni izabrali da im se završi tu na televiziji završio, se otišli su dalje, neki na nove televizije, neki na neke nove poslove, ali u principu zaista smo se rukovodili time da mi i dalje nastavimo onako kako smo i radili do juna prošle godine, kada sam preuzela dužnost glavnog i odgovornog i direktora televizije. Tako da u tom nekom smislu zaista smo se trudili da sve i dalje potpuno normalno, jednostavno meni je ideja i bila kada sam došla na dužnost direktora, s obzirom da sam sve to posmatrala iz druge perspektive, bila novinar 12 godina već tu, zaista da se svi osjećamo prijatno, da je svakom od nas osmeh na lice kada dolazi na posao, što nije bio slučaj. I nadam se da će tako i nastaviti dalje, odnosno da zaista ćemo raditi kao veliki tim. Imamo zaista sjajan tim ljudi koji sam okupila i koji toliko rade 24 sata neprekidno, tu su što god treba da se desi. Ne postoji subota i nedelja, ne postoji radno vreme, tako da to je nešto što mene gura dalje, što meni pomaže da zaista idemo dalje, da osmišljavamo neke nove stvari, da oni pokažu svu svoju kreativnost, a imaju i tako velikom broju. I evo, negde se te promjene su se videli sa sređivanjem i studija prošle godine i sa uvođenjem novih emisija. Ljudi koji su godinama bili iza kamere, dobili su svoju priliku i sada su sjajni autori sjajnih emisija. Da, znam, jedan od novinara se bunio, pokušavaju kroz razne medije da malo da vas isprovocire, tako pa sam eto po tom pitanju. Da, ali dobro, svaka naravno ima pravo. Ja kažem, evo kao i sugrađanku koju smo čuli, zaista je negde važno čuti svako mišljenje, svako ima pravo i da se ljuti, da se buni, ali to je negde ono što je svakako njima sad, kako da, mislim, svako individuo za sebe i ja uopšte nikada ne volim da komentarišem druge posebno, više volim sebe i da ako treba nešto već iskritikujem kod sebe, a onda drugima prepuštam, svako ima pravo da odluči. A s druge strane, ukusi su različiti i kada pođemo od toga da su ukusi različiti, nešto meni lepo, nešto nije, nekome prija, nekom ne, ali svejedno, meni je negde važno da smo se mi isprofilisali kao gradska kuća. Nažalost, zakon je takav da nam ne dozvoljava da ostanemo kao gradska kuća u okviru grada Beograda, skupštine grada, ali dobro, vidjet ćemo. Mislim da pred nama jeste tek budućnost i svetla i mislim da ćemo tek da pokažemo i da, naravno, taj kapital nam je jako potreban. Potrebno nam je mnogo finansijskih sredstava, svaka televizija košta, svaki medij itekako traži ulaganja, ne samo u ljude, već u tehniku koju vi morate da pratite. Da, da. Što se tiče uopšte uređivačke politike, šta je ono što će se to možda menjati? Šta je ono već novo na televiziji Studio B? Pripremamo novu sada sezonu, negde od 21. septembra recimo da ćemo krenuti sa novom sezonom, malo ćemo osvežiti i studio, počećemo sa nekim novim emisijama, bavit ćemo se i spoljnom politikom. Već sada smo uveli tokom ovih letnjih meseci, ali to ćemo nastaviti, vesti iz Beograda za strance, znači na engleskom jeziku. Da, jeste, videla sam. Da, i to je nešto onako što je drugačije. Jeste, evo još imamo nekoga na vezi, neko želi da se uključi. Dobar dan, evo već je 10:35. Izvolite, slušamo vas. Dobar dan, da li me čujete dobro? Čujemo, izvolite. Dobro me čujete, pošto mi je rekla žena na uključenju, jel sad čujete dobro? Čujemo, izvolite.
Evo ovako, ja sam od pre jedno 15 minuta vas slušam i mislim da sam pogodila temu, govorite o medijima, o Studiju B i tako. Zovem iz Kragujevca i mogu preko Totala da pratim Studio B, Republiku Srpsku, sve moguće, znači barem nam je dostupno mnogima svi mogući programi da ih gledamo. Htjela sam da kažem da su mediji, to što se tiče ukusa i što se tiče gledanja, svi možemo da gledamo ono što vidimo, što nam se sviđa, sviđa se ljudima različito. Međutim, problem je u Srbiji što mi ovdje nemamo različito. Znači ovako, da bi to objasnila, prvo ću reći ovako, da u Hrvatskoj imate, a ja gledam često šta mi odgovara, imate 62 stanice, pobrojano 62, koje plaća država. U mnogim drugim državama, znači, imate državne lokalne radije. U Srbiji smo imali Međunarodni radio Jugoslavija koji je nakon, ja ne znam, možda 80 godina, to nisam sigurna, ugašen. Ugašen je tajnim dogovorom iz 2012. godine i sada će ga preuzeti Albanci. U Bujanovcu imate radio koji se gasi, koji će kupiti Šiptari, Albanci i tako dalje. Evo imate Novosadsku televiziju koju su kupili naprednjaci. Studio B, koliko vidim, je napredni. Hoću da kažem, u Srbiji se dosta prikazuje jednolični program. To su sve ovi naprednjaci, pre su bili žuti, ali ne toliko, ali ovo sada silovanje sa naprednom strankom, to ne kažem ja, hiljade ljudi osim izrežiranih poziva. Znači, svi moguće, ovo pojavljivanje Vučića, to je toliko odvratno postalo da je to teško zagledati. Ja to ne gledam. Mislim, ja ne gledam ni Studio B zato što se pretvorio, ali hoću da kažem, ovdje vi ne možete ništa nacionalno, patriotsko vidjeti. Ne možete da vidite košare kao što u Hrvatskoj gledate Hrvatske, na primjer Rodoljube, gledate Hrvatske borce, Hrvatsku veliku. Ovdje se priča o Americi, da li je poginuo jedan čovjek, što nas ne interesuje. Ovdje gledamo svaki dan Devenporta i onog Kirbija, ja ga ne gledam jer ne mogu da ga gledam, ja nemam želuda. Ali zato je sa ovim u vladi. Da, gospođa, morat ću da vas prekinem. Da, mislim će još neko da smo izrežirali ovo vaše javljanje. Tako, malo pre smo Ivana i ja razgovarali o tome, imate zbog toga daljinski upravljač, jer tako okrenete, nađete, imate mnogo i stranih kanala, nažalost, i nađete ono što vam odgovara. Ovo je jedna predstavica, ako ne gospođe tu, pa možemo zajedno prokomentarišemo. Kažu, ne znam, gleda Kirbija, ne znam, Devenporta, Vučića gleda, ali kako da kažem, vi nemate. Srpska napredna stranka jeste najveća stranka u ovom trenutku i ona je ta koja se nalazi u vladi Srbije. Pa vi nemate ni jednu opozicionu stranku u ovom trenutku. Vi zato nemate raznolikost, vi nemate ništa. Nije tačno da, tek ja se sjećam, s obzirom da sam radila u vreme i Demokratske stranke, nije tačno da se nije tekako plasiralo šta se radi. Potpuno je takođe bilo prisutno sve ono, s obzirom da su oni bili na vlasti. Nemate vi tu neke razlike. Ko se nalazi na vlasti u Srbiji, u Beogradu, naravno će se prezentovati ono što oni radi. Uloga Studija B jeste da prati gradsku skupštinu, da prati grad Beograd. S druge strane, vi kada pogledate druge medije, nije tačno da je jednoličije. Vi jednostavno nemate opoziciju u ovom trenutku, mislim da ona i ne postoji u Srbiji. Nije jaka kao što je možda nekada bila i nije, ne samo jaka, već nije zaista prisutna u tom svakodnevnom životu. Oni ne znaju da reše ni jedan problem u ovom trenutku i onda dolazite do toga da vi zaista, pa zamislite sada kad mi ne bi pratili ono što radi naša država, kada ne bi pratili što radi grad, pa šta onda da radimo, da puštamo samo filmove i serije da bi imali šta da emitujemo u programu. Pa zadatak svake televizije, posebno ona koja je informativnog karaktera, jeste da predstavi sve važne stvari za našu državu. Znači, ako danas vi imate određena ili predsjednika države ili premijera koji je u poseti ili nam neko dolazi, pa naravno ćete to plasirati, naravno će to biti prva vest, jer to je važno za našu zemlju, za našu ekonomiju, za privredu, sve ono ostalo. Zato se zaista ne slažem s tom konstatacijom. Vi jednostavno pratite, zašto ne, mislim, nekako dolazimo do te situacije da sve ono što jeste vredno, sve što je dobro i što su pozitivne, a vidite kako se u spoljnoj politici menja uopšte slika naše države, mi smo potpuno sada na drugačijoj poziciji. Pa pogledajte samo sve kako je bilo oko Luje, ko je učestvovao na paradi, ko je povukao, ko nije želeo. Bile su razne spekulacije da li oni uopšte žele da neće da narušavaju odnose Srbije sa Srbijom, ostale ambasade, svi su povukli. Videli ste kako smo tu imali podršku negde, meni se čini, Evrope i uopšte sveta. Evo sad i vaterpolisti kada su... Tako i vaterpolisti i sve ostalo. Tako da, to je ono o čemu treba da pričamo.
tu nemate, šta vi tu možete, na koji način diskritikujete da nije dobra politika, spoljna politika ili unutrašnja politika vlade? Pa zaista mnogi stvari su se pokrenule i krenule dalje. Mi sada, ne samo što sa spoljne strane, zaista uvažavamo, imamo određeni, već zaista visok ugled i naša delegacija kada dođe u neku zemlju i te kako se posmatra na drugačiji način. Unutrašnje stvari su nešto što se konstantno dešava i tu moram još da primetim jednu stvar. Vi i u vladi Srbije i uopšte u državnim preduzećima nemate to stranačko zapošljavanje. Vi i dalje imate kadrove koji su iz drugih stranaka, iz sada opozicije i dalje. Svi oni koji su kvalitetni nastavili su da rade. Svi oni koji nisu imali nikakve afere nastavili su da rade i nastavili su da funkcionišu u okviru naše države. Ali sve to negde za dobrobit toga da prestanemo da gledamo mi te političke stvari, jer se mi kao obični građani zaista bavimo politikom, već da krenemo dalje i da jednostavno vidimo kako će nam biti bolje, kako da oporavimo ekonomiju i privredu i da nastavimo dalje. Evo, još je neko na vezi, želi da se uključi u razgovor sa nama. Jeste tu? Halo? Da, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Da, jeste. Prvi put se javljam vašoj televiziji, ja sam iz Niša. Izvolite. Gospođa je sa studija B, tako? Jeste. Dobro, znači da budem iskreni, samo nemojte da me prekidate. Prvi put se javljam, možda i zadnji put. Mi se grčevito ovih dana borimo da sačuvamo Nišku televiziju, koja je vrlo objektivna, gde mogu ljudi, znači, da se uključuju kritičari ove Vučićeve vlasti, slobodno, jasno i precizno. E sada, znači, kupit će vlasnik druge lokalne televizije, privatnih Belamija televizije, koja definansira gradska vlast na čelu, isto gradska struktura Vučićeva, znači. Sad ja mogu da pričam, znači, gospođa je postavljena kad je grad Beograd preuzeo Vučić, njegova vlastela, i to je isto Vučićeva televizija kao i vaša, ta naša televizija takozvana, to je u stvari vaša Vučićeva televizija, a Vučić... Ovo je naša, gospodine, odnosno vaša televizija. Hvala vam. Me čujete? Evo, slušamo. Vučić je i običan Goebbels. Goebbels, znači, propagira Goebbelsu u politiku, znači. 100 puta jedna laž da ispadne istina. 101. istina. Znači, klasičan Goebbels je propagator i on će odgovarati pred zakonom. Pa, mogu ja, evo sad? Naravno, evo Ivana, izvoli. Ja bih jako volila pozdravim, pre svega Niš i moja mama iz Niša rodom tamo i zaista vrlo rado odlazim tamo, jako volim i mislim da je i Nišlije ne dele vaše mišljenje, pre svega ovo što ste rekli, to je zaista negde vaš neki utisak. Ja bih volila i da vas pitam, ne znam da li ste na telefonskoj liniji ili ne, ali šta je to što vi konkretno zamerate, šta je to što se vama ne sviđa, osim da je krenulo sve mnogo bolje i posebno u Nišu, koliko se ja sećam, je pre nekoliko dana bila zabeleženo da se otvara fabrika i to su nova radna mesta. Ono što vi možete zameriti jeste, zamerite prethodnoj vlasti koja je tu, ja mislim da je Demokratska stranka da je bila tada u tom trenutku, nisam sigurna, koja je tačno bio gradonačelnik, ali zaista možete njima da zamerite da ništa nisu učinili za taj grad. S obzirom da imam zaista veliku rodbinu i prijatelje tamo, baš u tom gradu, ne delim vaše mišljenje. Mislim da je ono što je urađeno u prethodnom periodu zaista bilo strašno, da ljudi nisu imali posla, da su radili za 1000 dinara mesečno, da je i tih 1000 dinara nije bilo isplaćeno i jako, jako teškom stanju. Svi su bili u velikom problemu posle i propadanja pre koliko već 2 decenije E-Niša. Od tada ne mogu da nađu posao i zaista je bilo u katastrofnom stanju. Mislim da sada se stvari i te kako pomeraju napred, pomeraju na gore, a ono što, evo sad da kažu, pomenuli su tu Nišku televiziju privatizacije, mislim da juče nije uspela Niške televizije, Novosadska televizija je prodata. I mislim da, kao i kod vas, evo i sada, kad kažu, ne znam, postoji cenzura ili autocenzura... Pa, da je cenzura, onda ne bismo mogli da vas pustimo u program i ne biste mogli da kažete svoje mišljenje. Ista situacija je kod nas. Kod nas i u prelistavanju štampe, u političkim emisijama, dolaze sve strane, svi imaju pravo i svima prenosimo njihovo mišljenje, ako, ne znam, održe neku konferenciju za štampu, ako trebaju da gostuju kod nas i dolaze. Mislim da je zaista negde u narodu treba samo razbiti tu predrasudu. Nije tačno da neko nema pristupa. Tačno je samo to da oni nemaju šta da kažu i da pokažu šta su uradili kada govorimo o opoziciji. Zato u ovom trenutku jesu, naravno, oni koji se nalaze na vlasti u
Srbiji i nalaze u gradu. Pa ja, mi na nivou grada Beograda zaista svakodnevno te pratimo kada su Skupštine grada. Kompletnu hroniku svake sednice Skupštine grada gde učestvuje i Demokratska stranka Srbije i Demokratska stranka mi prenesemo. Vi vidite kompletno naše izveštaje. Tako da ne delim to mišljenje, ne delim mišljenje da Nišlije tako pričaju i razgovaraju i kažem, svako ima pravo na svoje mišljenje, svako može negdje da sebe nađe ili ne pronađe, ali mislim da nam je sada mnogo bolje i da će tek biti da godine koje dolaze jesu godine o kojima ćemo pričati i da ćemo se setiti svega ovoga unazad nekoliko. Mislim da jedino možemo ovakvom politikom nešto da prinesemo. Mnogo godina stojimo unazad. Slušamo vas. Dobar dan, izvolite. U programu ste. Halo. Halo. Izvolite. Dobar malo dan. Samo... Malo glasnije. Dobar dan. Izvolite. Zovem iz okoline Lazarevca. Slušamo vas. Izvinite, samo malo da stišam televiziju. Ljubomorna sam na vas što fino možete da pijete kavu. Za ništa drugo. I što možete da vode imate. Ja već sam 12 godina ovdje kao izbjeglica. I... ne mogu da dobijem vodu. Ne mogu da se u ovo vreme okupam na plus 40 stepeni. Politika me ne interesuje, samo me interesuje zašto ne mogu da dobijem vodu. Evo, mi ćemo da vam rešimo problem. Recite vam samo 10... Ja se izvinjavam, ovde mi je unuče koja živi u Beogradu pokraj i ona stoji. Hoće da opere se, da se okupa, ko što sam i ja, u svoje vreme, ali ne može, ja vodu ne mogu da dobijem. A gde se nalazite, da? Ajde da zapišemo, evo da rešimo i naša televizija i studio B će vam rešiti problem. Kažite. Gde se nalazite, koja je tu ulica, se nalazite u stanu ili kući? Samo malo. Ja se izvinjavam što sam malo uzbuđena. Ja sam pobjegla iz Krajine. Muž mi je iz Kikinde rođen, a ovdje je radio. I sad cijelo jutro čekam da se dođe cisterna vode, da se dobije voda, ali ja je ne mogu dobiti. Jako vas slabo razumijem. Šta ste rekli? Pitamo vas gde ste, koji je razlog zašto nemate vodu i kažite nam vašu adresu. Za vodu, što nisam mogla dobiti, kažu da je to što sam što nema uslova za vodu, nema uvjeta da se dobije voda, a preko puta mene su voćnjak i oni su dobili vodu i a ja ne mogu, ne znam koji je razlog. Ja sam išla i već od 2002. 12. non stop ja i suprug pokušavamo na jedan kulturan, fin način da tu vodu riješimo. Ali ne možemo nikako. Ajte nam ostavite kontakt, vaš telefon, vaše ime, mi ćemo vas zvati, ja ću predati mojim kolegama da vas odmah zovu nakon nekih sat vremena i da se čuvamo, dođi ćemo, naša ekipa će već sutra vas da obiđe i vidjet ćemo da probamo mi da alarmiramo neke gradske službe da vam pomogu. Lazarevac je opština grada Beograda, tako da vidjet ćemo šta možemo sa komunalnim službama da uredimo. Znači, ostavite našoj režiji kontakt i mi ćemo vas i naša televizija, a evo i televizija Studio B kontaktirati da vidimo o čemu je zapravo reč i pokušati to da rešimo. Hvala vam što ste se javili, što ste se uključili u ovaj naš razgovor. Počeli smo da pričamo uopšte o toj uređivačkoj politici i tim novim emisijama. Rekli smo nova emisija, videli smo malo i engleski jezik, je tako? Jeste, da. To je malo osveženje tokom leta. Mnogo je stranaca u Beogradu i onda smo hteli njima da ponudimo jer oni naravno ne razumiju naš jezik sada. Da li će sve kulturne događaje moći da sagledaju šta postoji? Mi smo petominutnu emisiju organizovali, svaki dan unosimo nove podatke, nove stvari. Od izložbi, od koncerta, od svega onoga što u ovom trenutku može da se vidi u našem gradu i negde je to benefit toga što to uredimo sve na engleskom jeziku, što oni mogu da pročitaju, pa da li se nalaze u nekoj hotelskoj sobi, da li se nalaze u nekom hostelu kad upale Studio B, na skoro svakih sat vremena imaju prilike da pogledaju šta je to što mogu da oni obiđu i to gledamo da im ponudimo i sve ono što je takođe kao besplatan sadržaj, tako da ne moraju da plaćaju karte, ulaznice i sve ostalo i onda se trudimo da, eto, još nešto
ponudimo malo više našim i Beograđanima, ali s druge strane svi onim strancima, mnogo je stranaca, bit će ih tek na karnevalu brodova. Da. Studio B će se truditi da organizuje i uživo prenosi karneval brodova, kao što to činio i svake godine. Tu ima dosta tih lepih stvari. Vi kad pogledate i kada prođete Knez Mihajlovom, zaista vidite veliki broj stranih turista. Ono što možda u ovom trenutku malo nas uznevirava, malo više, jeste, juče sam prolazila kod ekonomskog fakulteta, jeste. Zaista veliki broj, ja sam o tome slušala, nisam ih do sada nešto prolazila tu gde su se oni nalazili, to su parkovi, to je negde kod autobuske stanice. Da, železničke stanice. Železničke autobuske stanice, njih je u zaista velikom broju. Jeste. Onako uznemirujuća slika jer vi njima ne možete pomogli, to oni tu leže na 38-40 stepeni, po parku su rasuti. Opet kad pogledate s druge strane, to je vrlo veoma blizu našeg centra grada i drugi turisti koji dolaze autobuskom ili železničkom stanicom, zaista neki prvi susret jeste ta slika koju tu zateknu, ali nije na slikere tako u njihovim, nažalost, isto zemljama. To je sad u ovom trenutku veliki problem. Kako će se to rešiti? Negde najavljuju u mediji da će biti preko 5 miliona tek migranta koji će doći. I to je samo sada treba rešiti. Ja se nadam da će baš Evropa koja važi za uređeniji sistem, da će naći konačno i stati na put tome kako to rešiti, kako da zaista ono ljudi koji su sa decom i koji kad vidite da se zaista tu muče, moramo im nekako i pomoći, olakšati sve to, a opet evo vidimo tu sliku gde vi jednostavno ne znate šta da radite. Ne znam ni šta oni mogu da rade tokom cijelog dana, osim da budu tu na jednom. Da, ali ima li komentara, s obzirom, eto, Beogradska televizija, a evo sad engleski jezik, ima li neke takve komentare? Mi smo uvijek bili inovativni u svemu, tako da... Da, prešli smo na ćirilicu i negde smo se, postoje udruženje koje se bavi time. Ćirilica je nešto što želimo da sačuvamo. Apelujemo na to da sve oni koji snimaju reklame i koji se emituju kod nas, reklame takođe to čine na ćirilici, tako da mi zadržavamo ćirilicu, zadržavamo ono što jesmo, ali s druge strane, eto, trudimo se da eto, još neke stvari malo inovativnije unesemo u sve to. Evo, još je neko na vezi želi da se uključi u razgovor i da postavi pitanje ili da nam da neki predlog. Dobar dan, izvolite, slušamo vas. Dobar dan. Dobar dan. Halo. Izvolite. Pa teo sam da, pošto gledam vašu emisiju i grohotom se smijem, kad čujem da nema cenzure u Srbiji, pa kad ste vi imali nekog gosta koji iz Demokratske stranke, vi je Studio B? Pa Studio B je postala ubedljivo najgora televizija, botovska televizija. Pa kad ćete dovesti nekog iz Demokratske stranke? Najveća cenzura nikad od 90. kod vremena Miloševića ne vlada kako sad vlada pod Vučićem. Pa ovo je jad i beda od televizije, pogotovo Studio B. Pa kako je pravite ankete po ulici? Nije vas sramota, idete, dovodite iz Srpske napredne stranke, pa ih ispitujete i onda. Pa ovo je jad i beda od televizije. Pa ne možemo negdje na Pinku, na RTS-u, od Utiska nedelje ukinuli ste Utisak. Ovo je sramota i bruka šta radite. Pa ovo je najgora vlast s ovim našim velikim vođima. Ovo je treba da vas bude sramota, sve jednu televiziju. Da, što se tiče naše televizije, što se tiče uz jutarnju kafu, ja menjam kolegu Nešu Pavović i evo već dve nedelje trudim se. Mi o politici ovdje uopšte nismo pričali i ne pričamo. Mi pričamo o nekoj kulturi, o nekim duhovnim stvarima i nekim, da kažem, višem nivou kulturi. Trudimo se jer smatramo da nekako nema dovoljno kulture i da se o tome ne priča. Tako da, eto, nekako moja misija kao voditelja na televiziji naša upravo jeste to. Ja samo da kažem, zaista ne delim taj komentar, mi zovemo, evo pokušavali smo nekoliko puta da dođemo i do Bojana Pajtića u raznim nekim našim emisijama, još uvijek ne uspevamo da ga dotiramo, dođe do nas, zaista pristupamo i zovemo sve. Da, mnogi političari odbijaju. Jeste, vrlo odbijaju i negde mi se trudimo i što se tiče i Demokratske stranke i svih drugih opozicijalnih stranaka, zaista da budu prisutni, da dođu, da zovemo ih i gostuju razni i analitičari s jedne i s druge strane i oni koji, ne znam, kritikuju vlast i oni koji ne kritikuju, svime pristupa malo možda bolje i pažljivije da pogledate program Studija B, to bi i videli i zapazili. A kako da kažem, uvek svako ima pravo i kao što si negde pomenula, daljinski upravljač je tu, puno je televizija, puno je i stranih kanala, tako da svako može ako mu se nešto ne sviđa, ali ja mislim da zaista ste u pogrešnom smeru krenuli i da niste na pravi način sagledali uopšte naš program. Čak mi se čini da i ovo što ste sada rekli zaista nije nešto, nije neko ko bi iz ugla gledalca mogao da uopšte tako nešto kaže, s obzirom da onda, zaključujući ovo, ne gledate ni naš jutarnji program, ni naše vesti, tako da je možda malo bolje da se uputite, pa onda da se ponovo čujem.
Imamo još nekoga na vezi. Samo kratko, molim vas, moramo da idemo na vesti. Slušamo vas. Dobar dan. Zove mi iz Kruševca i mogu da vam kažem da je to najbolji i pozdravljam vašu kolegu Nešu. Svaki dan pratim jutarnu kafu, uz jutarnu kafu. Sredom pratim vašu kolegu Poželi pesmu i sve vaše programe. Bruka i sramota ko bruka i ogovara našu televiziju. Jedino naša televizija daje istinu i lepe programe. I ja sam stvarno zadovoljna sa našom televizijom. Hvala vam. I mnogo vas pozdravljam kao voditeljku i pozdravite vaše kolegu Nešu, a dobro, takođe i kolegu koji vodi Poželi pesmu. Aha, dobro. Mnogo pozdrav za dobro, sve u reži i sve za našu televiziju. Dobro. Odakle zovete, šta ste rekli? Ja sam Kaja iz Kruševca. A, kako je u Kruševcu? Je mnogo vruće? Mnogo je vruće, a uz vas je lepo u ladovinu, pratimo svakog dana. E, hvala vam, hvala vam. Sad će još neko da pomisli da smo mi sad ovo namestili. Ali ne, ali sjajno, zaista imate puno gledalaca koji se javljaju naravno, iz raznih naravno, dela naše zemlje. Naravno, naravno, jeste lepo, jeste. Tako je, jeste, baš da, lepo osjećaj da znate jeste, da sad ste dobro, da neko vas gleda u Kruševcu, u Nišu i tako dalje. I to je ono što je jako važno. Jeste. Ivana, ja bih te zamolila da ostaneš u drugom satu, uvećemo jednog zanimljivog gosta koji je potpuno u nekom drugoj priči, ali idemo na vesti.